Noćas nema spavanja, sutra nema kajanja. Vratio sam se živote. Ako mene lete svi, ajde barem i ti poleti. Vladu, politiku, u Saboru, srednji redom. Ja rintam, po celu noć i dan, samo tebi, da. Ako mi se neko kurči, ja ga pitam šta. Ako mi se neko mrti, ja ga pitam šta. Ako gleda preko šta, misli da je neko šta. Biće upucan ko beko, bam, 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 bam. Isplači se, bit će ti lakše. Sad ću da ti jebem mater. Pa jebat ću ti mater. Majku ti jebem. Nadam ti se i danas i sutra. Njihovi radari slušaju sve šta mi govorimo, slušaju sve šta mi radimo. Po signalu iz ovog govneta oni mogu da otkriju o čemu se radi. Šta sad treba zbog ovog sranja neko glavu da izgubi? Jebo vam tranzistor majku da vam jebo majku. Trebaš mi, ni sunce zemlji kao ti meni. Kupi mi haljine, srebrne lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Раз, это хардбас, все спортивка Адидас. И на Найке пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, ждем все в ритме колбасы. 150. Imam traktor, imam njivu u selu, glavni sam baja, stalno u kafani ja. Pravim belaja, konobarice me volu, pošto imam strašna jaja, jerba moje koke nisu iz ove kraja. Prepodne sam na njivi, posle podne na šljivi, jer mora da sima dobra rakija. U džapu obavezno nova Nokia, ispred kuće golf serija.